Zdravo vodini. Kad snimam šta da radim, jače od mene. Proputovanje je bilo u pitanju. To je video, bit će snimak povodom toga. A da vidimo kakve su vaše energije, rakovi, za ovih nekoliko dana. Nemam prazne karte, nemam samo dobre karte, nemam samo loše karte. Ako vam se nešto dešava, da vidimo šta je to. Ajmo 3 karte. Istina dolazi povratkom nečega u vaš život, greške koje se ponavljaju, da li je ta greška osoba ili ono što vi vidite šta ste radili ranije ili vidite vidite kako se može ponašati ranije ili koga ste primali u život. Očekujte kao dešavanja povodom toga koja se ne mogu izbeći, kao što je vertex u horoskopu. Znači, događaj koji se ne može izbeći. Nešto što mora doći k vam. Da je to saznanje ili znanje ili kako god. Hajde da vidimo vaše energije. Ja gledam za ljubav i možete prebaciti na bilo šta. Osobe mogu biti u situaciji i obrnuto. Karta maga, mnogo je volim. 9 mačeva, karta zvezde, znala sam. 6 pentakla, 4 pehara, odlično. Mnogima od vas 8 mačeva, mnogima od vas stvarno u život dolazi situacija neizbežna sa kartom maga i 9 mačeva, rana koju morate opet da proživite da bi karta zvezde mogla da odradi svoje. I da biste shvatili šta vam treba u životu, a šta ne. A sad neće biti nedoumica. Sad će biti moment kad kažete vidi dosta mi je toga. Vidite sebe kao žrtvu. Gde ste bili to? To može biti bilo šta u vašem životu. Ja gledam za ljubav. I ako ste pitali kad će mi ljubav, kad će mi se pokrenuti život? Pa evo sad je taj period. Sad se događa. Šta god da je ovo. As pehara. Znači, ako ranije nešto nije moglo, evo zašto nije moglo. Ova situacija vam je trebala. Onda imamo kralja pentakla. Kartu visoke sveštenice, bravo. Ljubavnici, bravo. I opet as pentakla. Asevi. Znači, ako ste htjeli ranije nešto konkretno niste mogli jer se ovdje nešto nije riješilo, nešto niste bili raščistili. I to je ono što se događa. Sad dolazi to nešto konkretno, sad kad vi znate, sad kad ste naučili, jel' tako, kad ste svesni. Sad ljubavnici i as pentakla. Da li vam je neko u životu ili nešto novo ili nije, sprema se. Novi ugovori može početi vrlo formalno, na primjer, nešto. Ili nešto kao drugarski, ako je ljubav. 5 pehara, kraljica mačeva, 5 pentakla, toranj. Preću ostati sama, je li tako? Ako vam neko prosto, to neću žaliti za njim. Znači, preću ostati sama, nego da me neko opet ostavlja, na primjer. I sad, toranj. Ne, nećete ostati sami. Opet, još jedan as, treći as. As mačeva, toranj, as mačeva, paž štapova. Izašao gulja. 2 mača. I opet as štapova, ljudi, 4 asa. 4 asa, tu su presecanja, tu su počeci, tu je avantura, tu je nov ugovor. Znači, as mača, paž mača, 2 mača, as štapova. To je ono, da biste ušli u nešto novo, morate odseći tog gubitnika iz života. Da li je taj gubitnik osoba ili situacija, to vi znate. Nešto od čega ništa ne dobijete. Sad ste svesni. Znači, ako to ne uradite, ko baš išao, realno. Znači, as štapova, 2 pehara,
Vitez šapova. Ajmo njega odmah pokriti. 4 pentakla. Ako idete po kartama, imate nešto što će tu ostati. Šta god da je ovo, ja gledam za ljubav. Ovo može biti bilo šta, vi se nadovežite. Ako idete po kartama, ako slušate karte, ako slušate sebe pre svega, ovo će na dobro. Nešto će ostati tu. To je tipa ono, svi muškarci prilaze, ja ih oladim i oni jednostavno ne dođu više. Ovo nije ta situacija. Sad, ne mogu ja vam u kartama reći da li ćete vi biti u dobroj vezi ili sve do vas uvek. Ja vam pričam o vašim energijama. I šta je zanimljivo? Meni se svako čitanje čini istim. Imaš 3 energije koje se vrte u krug, uvek. A ti koju uhvatiš, tvoje. Zato se gleda za više znakova. I šta je naravoučenije? Pa svi smo mi u sličnim problemima, samo što imaju druga imena i svakom je svoj najgori. Hajde da vidimo, pokrivamo kralja pentakla, 10 pehara. A visoku sveštenicu, vitez pentakla, 7 štapova. Dok vi čekate da vam nešto otpadne iz života, da biste to mogli iskoristiti, da znate da možete. Imate osobu koja ili vam može ostvariti želju ili ako uspešna, ili ostvare muškarac. Vidi, moguć brak ili razveden, u svakom slučaju nije neko ko nema ništa iza sebe. Možda neko na jačem statusu, ali ja bih rekla da je ovo neko ko vama ostvaruje želju. Sigurno. Dobar materijal za brak, što bi se rekla. Znači, kako se slažete, kako rešavate, šta imate, presecate, tako jedan za drugim početak novi. Ne mora biti samo ljubav. Obično se sve pokreće jedno po jedno. Čega stisnem pauzu da vam nađem ovu knjižicu. A pre toga izvućemo savet. Savet. Vitez mačeva. 3 štapa. Imate neko ko će sve ostaviti zbog vas. Može baš lik na motoru ili radi kao neki vozač. Eto, može biti takva karta. On vam nosi ta 3 štapa. Kao da vam dolazi energija koja vam je zapravo trebala. Ovo mi liči da je čitanje za ljude koji su dugo bili sami zapravo i nosili ovu bedu neku sa sobom. Ili one koji imaju neku bedu oko vrata, neke nerešene stvari. Pa se sad tu stvarno rešava nešto. Sada idemo na knjižice. Ajde, bibliomantija, pomislite želju. Znači, proročanstvo ljubavi, da vidimo za rakove. O vašoj želji izabrali ste broj 7. Zapamtite broj 7, možda ima neke veze. Ali svakako u vezi nečeg što ste pomislili, vaše namere su pogrešno shvaćene. Ili pripazite, nemate posla sa osobom koja se pogrešno shvata. Nije uvek do vas. I ajmo da ovu jednu savet, pa ćemo malo da vam popravim dan. Poslušajte do kraja. Konačno se rešavate nečega. To može biti, ne mora biti osoba, može biti zavisnost, može biti posao koji vas guši. Znači, to je vaša tema. Znači, konačno će otpasti. Hteli, ne hteli, život to radi silom kad je vreme da rastete. Ajmo, nešto da se nadoveže na ovo čitanje. Šta god nam život donese, nek ne bude razlog za odustati. Za sumnjati u sebe, za dignuti ruke i predati se. Znači, kakva god noć bila, za meni je dan. Kakve god oluje bile, pobedi ih sunce. Iz najveće boli, najveća snaga se rađa. I to je upravo nadovezano na vaše čitanje. Znači, baš ja često spominjem, šta je život? Kao praćka. Kad si u miru, tišini, kad samoća, samo zaviri u sebe, ali kako ide praćka? Nazad, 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 nazad i samo pusti. Samo odbaci. Tako život funkcioniše. Vi koji ste u samoćama, ne bojte se. To je dar, samo takav.
To vam je to, rakovi, doviđenja.